Ništa više nije isto i ovaj prvi dan, prva najemna konferencija za Novosadski jazz festival ove godine se puno razlikuje, jako se razlikuje od onog, one najave 2015. zato što je Novi Sad postao Evropska prestonica kulture 2021. I to je sada jako obavezujuće za sve nas. Nadam se da svi Novosađani vole što je to tako i želela bih i da ćemo pre svega mi iz sveta kulture, a i kao iz svih drugih oblasti života i rada opravdati ovo novo zvanje našeg grada i dugo i lepo raditi da naš grad ima puno toga dobroga, ja bih čak rekla radosti i sreće zbog toga. Da, profesor dr. Momčilo Bajac, ili Moma Bajac, kako smo navikli da ga zovemo, je programski direktor tog projekta Novi Sad, Evropska prestonica kulture. I on je tu sa nama, naravno zbog toga, ali i ne samo zbog toga. Nekada davno, kada su počeli dani džeza u Novom Sadu, što je bilo 1978. godine, bio je jedan program u kome su učestvovali mladi džez muzičari i imao je taj program takmičarski karakter, dešavao se ovde kod nas na tribini mladih tada u velikoj sali i bend 20. vek u kome je svirao Moma Bajac je pobedio pa je svirao u, sad već možemo reći tada, glavnom koncertnom programu koji je bio, ja mislim, u studiju M, ako se dobro sećam. I tako je to lepo se desilo da povežemo ovu novu ulogu i na mesto Novog Sada, ne samo u Vojvodini i u Srbiji, ja mislim i u regionu. I eto taj moment da izlazi još jedno izdanje Novosadskog jazz festivala. To će biti 18. put ove godine. 78. godine, ja sam imao 19 godina i bilo je zadovoljstvo tada se baviti muzikom. Stvarno, neko sa 19 godina dobije priliku da sa svojim bendom ovde na tribini mladih u konkurenciji novosadskih jazz bendova, a bilo ih jako puno, dobio priliku da se, eto, takmiči, da nastupi prve večeri na otvaranju jazz festivala. Eto, pobedili smo zahvaljujući kreativnosti. Kako onako može se 19 godina biti dobar jazz muzičar? Nikako. Ali bilo je nas nekoliko i mi smo zaista isključivo svojom kreativnošću, originalnošću, spojem različitih vrsta muzike, iznenadili smo i žiri, verovatno, a iznenadili smo i prve večeri učesnike te večeri. Mi smo prvi svirali, posle toga je svirao Lebi Sol na svojim početcima i nakon njih to Nejanša kvartet, ime koje je bilo evropsko i svetsko. Znači, bilo je zadovoljstvo i eto, samo čisto se kažem jednu anegdotu, nažalost, pokojni Deže Molnar, saksofonista koji je tada isto svirao, je pre nego što je umro našao te snimke u studiju M i dao mi posle 35 godina da čujem kako smo zvučali onda. Znači, neko je i arhivirao to, neko je sačuvao istoriju tog perioda Novog Sada, što je jako dobro. Ali eto, posle te male kao neke anegdote, svesno je najavila da ništa više nije isto. Definitivno, 1500 gradova postoji u Evropi, otprilike ove veličine, biti predstavnica kulture, to je zaista velika čast i velika obaveza, i to ne počinje 2021. Počelo je, eto, od 13. oktobra, kad smo, eto, dobili 18 časova, bili proglašeni 18.30 za Evropsku predstavnicu kulture. Kaže, ništa nije isto, definitivno nije isto, ali samo je pitanje koliko će biti bolje u narednih 5 godina. A bit će bolje onoliko koliko celokupna kulturna scena i građani Novog Sada shvate to kao svoj projekat. Radeći sad ovih, već 3 godine na ovom projektu, imao sam stvarno prilike puno da komuniciram i sa kulturnim radnicima, sa umetnicima u Novom Sadu, ali i sa građanima, i mogu da kažem da sam naišao svugde na jako veliku podršku i razumevanje, i mogu da sam stekao jako puno prijatelja i nisam stvorio ni jednog neprijatelja. To je najvažnije. Ja mislim da i za u buduće, znači od danas pa nadalje, samo kreativnošću, odgovornošću i jednom inicijativom. Znači, ovo nije nešto što će u narednih 4-5 godina, kako će svaki godine biti raspisivani konkursi u
sklopu koncepta za nove mostove, svako će imati priliku da na jedan kreativan način, pre svega iskren način i sa kvalitetom, što je jako važno, Evropska predsednica kulture je evropska, sa partnerima iz grada, iz regiona, iz Evrope, a na tome će uvek imati podršku organizacijog tima koji će uvek spajati sa različitim bivšim, sadašnjim, budućim evropskim predstavnicima kulture, organizacijama, tako da ćemo zajednički samo moći da učinimo da ne samo da nije isto, nego da bude mnogo bolje. Ja sam ovo radio sa velikim entuzijazmom za svoj Novi Sad, nisam nikad postavio nikako pitanje i bila mi je privilegija, zaista je privilegija da učestvujem u ovom, taj rezultat, taj trenutak kada vam saopšte tamo u Evropskoj komisiji, tako nešto, to je, to samo treba doživeti, to je nešto neverovatno, znači, uspeli smo, naprimer, prvi korak, sada ima još bezbroj koraka, i kažem, eto, džez muzika kao nešto što je i u Beatbooku ušlo kao jednim delom sa malim projektom, mora u buduće zaista zauzeti mnogo značajnije mesto i koliko radim, Vesna već radi godinama na ovome, sva ta istorija od 78. pa do sada džeza u Novom Sadu, koji je zaista jako puno zastupljen, treba još više da se razvija i da, pored ovog džez festivala u narednih, eto, par godina, kažem, to je već od danas, od sledeće godine će već biti raspisani konkursi za projekte, tako da će eto i mediji imati jako veliku ulogu, bez medija ovo ne može uopšte da prođe kako treba. Sada kad smo zaista učinili veliki korak, jako je bitno da svi zauzmu pozitivan stav prema tome i da podržavaju ovo koliko god je to moguće i da učestvuju zajedno sa nama u narednih 5 godina, da se ovo zaista na najbolji način završi, a da džez zauzme mesto koje mu pripada u kulturi uopšte i u Novom Sadu sa tom tradicijom džeza. Eto, ja sam imao samo toliko. Program, odnosno Beatbook, je okačen na sajt, engleska verzija, završava se srpska verzija, mi smo stvarno morali da žurimo, zbog toga što smo englesku verziju bili obavezni da ostavimo, srpska verzija će biti dostupna najkasnije za 2 nedelje, tako da će moći na srpskom da se vidi programski koncept, ali ima još vremena do početka sledećeg godine kada budu raspisivani konkursi da se svi upoznaju sa programskim konceptom koji je dovoljno širok. Sama simbolika za nove mostove podrazumeva pre svega uspostavljanje novih mostova. Vi radite već sa Dortmundom, znači međunarodni, regionalni mostovi, lokalni mostovi, intersektorski mostovi, znači sve vrste mostova je ta simbolika, jer mislim da je dobro što smo tu simboliku uzeli, jer mislim da smo mi Novosađani izgradili neki arhetip mostova u našim umovima, zbog ovoga što nam se dogodilo. Prvo smo u početku mislili da ne idemo na to, da ne izađemo kao neke žrtve da se prikazuje, međutim insistirali su i strani savjetnici iz Evropske komisije da radimo na novim mostovima i da to bude naša tema i mislim da smo velikim delom zbog toga i osvojili titulu i evo, pošto se u ovolikom broju sve onda kažem da smo zaista osvetlili obraz Novog Sada, evo tu je Dušan koji je s nama učestvovao u tom tehničkom delu, mislim da smo napravili najbolju prezentaciju koju ikad iko za ovih 30 godina napravio pred panelom. Toliko je bila originalna, kreativna, pre svega kreativna, i ako je bila nešto što je presudilo u tome ko će dobiti titulu, mislim da je bila ta kreativnost i smelost koju smo napravili. Drugo, prvi put u 30 godina sa Beatbooka mi smo poslali Beatbox. Na početku je, znači to je isto izrazene kreativnosti i smelosti, na početku je predsjednik panela rekao, prvi put smo doživeo da neko pošalje Beatbox, hvala vam na Beatboxu. Ono što sam i posle toga predi bilo je veličanstveno, ja sam zaista ponosan što sam bio deo toga tima, svi su bili na visini zadatka od gradonačelnika, prvo svakog člana tima, i to obavezuje. Sada mi smo po stalnim monitoringom, i ako je bitno sada mediji da budu tu vrlo aktivni i pozitivni, jer proglašenje je u januaru sledeće godine, mi smo predloženi od panela, to je mislim završeno, ali proglašenje mi smo po stalnim monitoringom, i to je jako važno da sada se pokažemo u dobrom svetlu, pre svega sa atmosferom, da smo svi prihvatili to kao svoj projekat. Kada je reč o tim mostovima, moram odmah da kažem da je Novosadski džez festival već imao kontakte, kao što je Moma rekao, sa Dortmundom, i to vi već svi znate, dugo traje ta saradnja.
a i sa Rijekom pre 2-3 godine smo imali isto saradnju u okviru Novosadskog jazz festivala i van festivala imali smo saradnju i sa gradom Lincom kada je on bio kandidat za Evropsku prestonicu kulture i kada se dogodio onaj lepi događaj na Štrandu kada je umetnik Hubert von Goisern dolazio sa brodovljem i kada je bio koncert na Štrandu i kada je Boris Kovač čamcem prešao na brod Huberta von Goiserna i sarađivao sa njima u poslednjoj kompoziciji. To je naravno posle rezultiralo odlaskom Kovačevog benda u Linz. Tako da ta povezanost i mostovi već postoje, ali proširit ćemo ih i kada je reč. Da, Umbrija jazz posebno, to je posebna priča. A pošto smo već u tim mostovima, bit će još mostova u vezi sa Novosadskim jazz festivalom u narednoj godini, to već moram da kažem i to sa sebi uzela u zadatak i cela ova naša ekipa koja se time bavi, jer da bi ti projekti bili prihvaćeni od strane programskog odbora ili vidjet ćemo već kako, sledeće godine i narednih godina svaka manifestacija ili festival ovog tipa treba da preživi sad i neku transformaciju, da se usavrši, da bude bolje i tako. Tako će biti i sa Novosadskim jazz festivalom. A kad je reč o ovom izdanju Novosadskog jazz festivala, rekla sam da je to 18. festival po redu. Sve je počelo 1999. godine i eto tako iz godine u godinu, u novembru, imamo Novosadski jazz festival. On je novosadski, ali u stvari internacionalni. I već od svog drugog izdanja bio je internacionalni, bez obzira na možda teške godine u kojima smo priređivali taj festival, a sad svake godine težimo da bude sve bolje i bolje u odnosu na one uslove koje obezbeđujemo sami i koje imamo od strane naših finansijera. Mi ćemo i ove godine imati uvodni program, kao što je unazad više godina već otvorena mogućnost, glavni program i prateći program. Glavni koncertni program desit će se u Velikoj dvorani Srpskog narodnog pozorišta, sviraće 3 ansambla svako veče, sad će počinjati u 8 sati. Odmah sad da vam kažem, ulaznice ćemo početi da prodajemo za koncerte u Srpskom narodnom pozorištu već od 3. novembra. Cena pojedinačne ulaznice je 800 dinara, a cena kompleta 2000 dinara. Ništa se neće promeniti u odnosu na prethodnih nekoliko godina, jer naš Novosadski jazz festival ima preko 90% mlade publike i mi smo odlučili, obzirom da i najveći deo sredstava, odnosno ključni novac koji imamo na raspolaganju ove godine je novac iz budžeta grada Novog Sada, da te ulaznice ostanu u toj visini koju sam pomenula i da budu, tako reći, svima dostupne, svima onima koji žele da dođu na koncerte, koji vole džez i naravno da bude pristupačna ulaznica za jedno koncertno veče i onima koji će možda po prvi put doći na Novosadski jazz festival, koji su možda počeli da izlaze u grad tek ove godine, pa eto, možda će doći i na prvi put i na Novosadski jazz festival, što bi bilo naravno divno i za očekivati. Što se tiče programa, možda ste sad već uspjeli malo da prelistate i videli ste verovatno da imamo nekoliko koncerata umetnika iz Sjedinjenih Američkih Država, imamo iz regiona, iz Evrope, imamo iz Srbije i iz Novog Sada. Kad kažem Srbije, mislim izvan Novog Sada, a imamo i jedan ansambul iz Novog Sada. Pre svega, kad je reč o uvodnom koncertnom programu, onda da kažem da ćemo već početi da promovišemo festival koncertno 3. novembra. Biće to na Brodu Cepelin i sviraće bend Kvantno polje iz Novog Sada. Biće i nekoliko radionica, možda neću sad govoriti sve po datumima, ali ću probati da vam pomognem da bolje ovo sve što imate pročitate. Ovoga puta smo se opredelili da nastavimo saradnju sa Centrom za socijalni rad i da napravimo radionicu po L sistemi koja se inače izvodi u Centru za socijalni rad. Vi znate da se oko Centra za socijalni rad okupljaju deca koja već rade ili kako mi to zovemo deca ulice, u stvari deca koja baš ne žive na normalan način u svom uzrastu i L sistema je jedan sistem, kako mu i naslov kaže,
u kome i preko koga se pokušava da se uključe ta deca u svet muzike, da u svet stvaranja, da im se pre svega ulepša život, ali da i oni otkriju da bi možda mogli negde u nekoj budućnosti svojoj, u svojoj mladosti, pa i u svom detinjstvu, verovatno učiniti taj život lepšim, jer mi znamo u našoj zemlji ima jako puno talentovane dece, kao i u svakoj drugoj, pa iz svakog socijalnog sloja. Znači, moguće je da se dosta toga uradi i preko radionice i preko projekta L sistema. Sa Šoso Milan Petrović mi smo imali saradnju pre 2 godine i tamo kao jedan vid aktivnosti u jednoj od učionica deca koja su deca sa posebnim potrebama pokušavaju da se bave i muzikom, a to im je i neki vid terapije. Mi smo pre 2 godine ostvarili tu saradnju i sa muzičarima iz Novog Sada, muzičari iz Novog Sada sa štićenicima Šoso, i to je bilo zaista dirljivo, lepo i vrlo neobično. Imaćemo i kod njih jednu radionicu. Zatim u školi, muzičkoj školi Josip Slavenski, bit će radionica i tu ćemo sa malom decom pokušati da razgovaramo, da vidimo šta oni znaju o džezu, da im malo nešto kažemo o tome i da se možda malo i zasvira, da malo čuju, a možda probaju i sami. Naravno, to je radionica za decu i nju će voditi Milena Jančurić. To ime u poslednjih godinu dana ja dosta često izgovaram kad je reč o džez događajima, jer pretpostavljam da neki od vas znaju već. Milena je naša Novosađanka, završila je Fakultet muzičke umetnosti u Beogradu, onda je otišla u Boston, pa se tamo školovala na Berklee College of Music. Tamo je i radila jedno vreme i ja bih rekla da je jednom nogom ovde, a drugom tamo, a ko zna, možda prevagne da i ostane u Novom Sadu. O tome ćete vi pričati sa Milenom ako vam bude interesantna, mislim da hoće, jer 3. dana Novosadskog jazz festivala, u stvari glavnog programa, u glavnom programu nastupit će Milena Jančurić Group sa 2 prijatelja iz inostranstva. Jedan je Brazilac iz Amerike, a drugi je iz Izraela. Imaćete priliku na sledećoj konferenciji za novinare i da vidite ovde Milenu i da sa njom porazgovarate o njenom programu. Ja sad ovo ističem u prvi plan zato što je to novosadski bend koji će biti u glavnom koncertnom programu. Znate da smo to povremeno praktikovali, sećate se verovatno kada su bili jako mladi Adam Klem i Fedor Ruškuc, da su i oni imali svoje bendove, nastupali i da se i sada pojavljuju povremeno i u programu festivala. Osim ovih radionica koje sam sada pomenula, odlučili smo da jednog dana ovde u Kulturnom centru u podne, mislim da je to 8. novembar, a vi ćete pročitati, bude zajednički susret sve te dece i da svako od njih izvede po neku numeru, a posle malo i da se druže. Osim koncerta koji je 3. i koji će biti na Brodu Cepelin, koga sam već pomenula, 5. novembra ovde u Kulturnom centru imaćemo jedan kvintet. To je kvintet koji se zove Petra Leona Matiša kvintet. Oni su svi studenti. Petra Leona veoma lepo peva, ona je iz Subotice, ali u Beogradu studira pevanje. Ona je osnovne studije, ja mislim, završila, ali još uvek se školuje i dalje. Tako da će i to biti jedna koncertna promocija Novosadskog džez festivala. Rekla sam već da ćemo imati ovu radionicu, ali da ne zaboravim da vam kažem da ćemo imati i promociju jedne knjige. To će biti 4. novembra. Knjigu je napisao Milan Alempijević i knjiga se zove Dan kada je nestao Miles Evans. To je u stvari jedna knjiga koja povezuje džez i film i on će imati tu i PowerPoint prezentaciju. Mislim da će biti interesantna kako za ljubitelje džeza, tako i za ljubitelje filmske umetnosti, a i za one koji vole jedno i drugo. Mislim da još treba da pomenem jedan lepi projekat koji nama stiže kao projekat baš. To je projekat Jasne Jovićević, saksofonistkinje, koju isto verovatno vi znate. Svirala je pred 2 godine
u Studio M u danu pred svečano otvaranje Novosadskog jazz festivala, osmislila je jazz događaj u kome će svirati žene, muzičarke iz više zemalja, iz okruženja, iz regiona, koje će svirati džez, ali koje su, imaju klasično obrazovanje. Pa onda tako su imali radionice i pripreme za takvu vrstu izvođenja i ovo je drugi ciklus, prvi je bio u Crnoj Gori, a drugi je sad ove jeseni i koncertne aktivnosti počinju od Novog Sada. 9. novembra ovde u Kulturnom centru biće taj koncert i moram da kažem da je to jedan od onih koncerata za koje je onaj koji je smislio i projektovao sve, obezbedio i veoma značajnu podršku, mislim u finansijskom smislu, tako da ovde možete da pročitate da je ovaj New Sparkle Jazz Orchestra finansirao Balkan Arts and Cultural Fund, a da imaju i podršku vlade Švajcarske preko Švajcarske agencije za razvoj i saradnju i preko Evropske kulturne fondacije. Kad je reč o glavnom koncertnom programu, prvog dana, nakon svečanog otvaranja, nastupit će Vasil Hadžimanov Band sa svojim gostom iz Francuske. Ja mislim da ću dobro reći da se zove Julien Larou i to je muzičar koji je sa njima snimao najnoviji album benda Vasila Hadžimanova, tako da ćemo imati eto taj koncert, priliku da čujemo taj koncert, taj najnoviju muziku sa CD-a, sa gostom iz Francuske i u Novom Sadu ove godine. Ako bude još koncerta, onda će ih biti samo nakon Novosadskog jazz festivala. Što se tiče sledećeg izvođača, bit će to Suzana Savov iz Austrije sa još dva svoja prijatelja muzičara i ovaj ansambl u velikoj meri je dobio podršku, zatražili smo je i tako je podrška i stigla od Austrijskog kulturnog foruma u Beogradu. Najveći deo troškova za učešće ovog trija će eto stići iz Austrijskog kulturnog foruma, kome smo takođe veoma značajni, jer onaj ko prati sva izdanja Novosadskog jazz festivala zna da se to uglavnom dešava svake godine, možda jedan put ili dva put se to nije dogodilo, ali evo dobro je što je tako. I na kraju programa Markus Strickland's Three Life, to je novi projekat Markusa Stricklanda. Možda neki od vas, sigurno sam da neki od vas znaju o kakvom se to saksofonisti radi. Zaista je u velikom usponu Amerikanac koji dolazi sa svojih sa još troje muzičara i kada vam sledeći put budemo dali sve precizne podatke o svakom čoveku i svakom ansamblu, ako se vi pre toga ne stignete informisati na drugi način, vidjet ćete koliko su to kreativni, važni, značajni ljudi, šta su sve uradili i rade u svom životu, koliko su puta bili nominovani za prestižne nagrade i koliko su ih dobili. Takvih ima u ovom ansamblu. Sledećeg dana Tim Green meets Trio Trip. Tim Green je Amerikanac i Leonard Krečić je zapravo osoba koja je okupila ovaj band. Leonard Krečić je iz Slovenije. On je sad rukovodilac slovenačkog big benda u radioteleviziji Slovenije. Tu su sa njim i Milan Nikolić, koga smo već videli više puta. On je muzičar iz Srbije koji se školovao u Gracu, kao i Vladimir Kostadinović, koji bubnjar koji sada živi u, mislim, od kako je završio školu, živi u Beču. Ljudi putuju, stvaraju, imaju projekte, sarađuju i ovakav jedan projekat je stigao i na Novosadski jazz festival, prvo na naš festival, a onda će imati turneju i u regionu. Jako lep i zapažen nastup, sigurna sam, biće nastup našeg gošće koja će nastupiti posle ovog ansambla, to je Amina Claudine Myers. Ona, kao što vidite, svira klavir i peva, puno peva blues i ima jako bogatu i interesantnu karijeru, u stvari mogli bi se reći ceo životni put. Od toga kako je počela do toga gde je stigla,
Ona sada živi u Njujorku, jako puno radi i čućete, to je jako jedno specifično drugačije i posebno izvođenje u odnosu na sve ostale koje smo do sad čuli i puno se razlikuju Suzan i ona, tako da će to biti interesantno i lepo za našu publiku. Na kraju drugog dana sviraće trio Douglas, Ribot i Ibarra. Radi se o Daveu Douglasu, Marku Ribotu i Suzi Ibarra. Takođe su bogatih karijera svo ovo troje muzičara i skoro da žalim što neće moći da dođu dan ranije nego sviraju toga dana kada i dolaze ili dolaze toga dana kada i sviraju, ali nadam se da ćemo uspeti da vam obezbedimo neki kontakt, ako ne pre, ono makar posle koncerta. Trećega dana u subotu 12. novembra koncert ćemo početi sa Milena Jančurić Group, već sam pominjala. Osim ovih prijatelja iz Brazila i SAD i Etuna Ehuda koji dolazi iz Izraela, sviraće naši novosadski muzičari, pa ću ipak ja reći da je to Andrej Lav Kovač na bubnjevima, Boris Hložan na gitari, Lazar Novkov svira klavir, a o Mileni sam već i govorila. Roberto Garto Perfect Trio dolazi iz Italije i tu smo dobili svu podršku Italijanskog instituta za kulturu, na čemu smo naravno veoma zahvalni. Ova saradnja i sa ovim institutom traje već nekoliko godina i zaista uvek je taj ansambl koji dolazi iz Italije izuzetnog kvaliteta, a Roberta Gata već smo čuli u nekom sasvim drugom sastavu pre jedno 10 godina, tako da i tad sećam se tog nastupa, bilo je dosta toga aplauza između numera, pa onda znam da će biti izuzetan nastup i ovde sigurno. I na kraju imamo jedan bend koji je iznutra internacionalni, na čelu benda je Jure Pukl, a sa njim i Daniel Noesig. Daniela smo isto davno pre, možda 12-13 godina čuli u jednom od ansambala, a Juri Pukl je poslednji put bio pre 10 godina, pretpostavljam da se i njega sećate. On je iz Slovenije, ali veoma mnogo vremena provodi u Sjedinjenim Američkim Državama, ima zaista uspešne i velike projekte i ovo je jedan od tih. Sa njim dolazi Gregory Hutchinson i ljubitelji džez muzike i znalci, pretpostavljam svi ovi urednici iz radija, da znaju da je to jedan od najboljih bubnjara ovoga vremena, tako da ćemo imati priliku, eto i mi u Novom Sadu, da ga čujemo uz Juru, Daniela, Zumo Arpada i Josha Ginsberga. Osim glavnog koncertnog programa, naravno priredit ćemo i prateći program, ovoga puta isto se radi o jam sessionu koji je neizbežan i koji novosađani naši veoma mnogo vole i uvek ima onih koji ne prate koncerte ali dolaze zato na jam session. Potrudili smo se da house band takođe bude veoma dobar. Tu su Aleksandar Bahu na klaviru, Petar Milović na bubnjevima, Fedor Uškuc će svirati kontrabas i on Igor Molnar će se malo smenjivati. U nekim danima Igor, kao što znate, svira bas gitaru, a Maksim Kočetov svira saksofon. Perad Milović i Maks Kočetov su iz Beograda, a ovo je naša ekipa iz Novog Sada. I sad ste videli tu da ćemo u subotu 12. imati dve radionice za naše novosadske džez muzičare, što će takođe biti lepo i inspirativno i bit će u prilici da se eto, susretnu sa onima koji su u glavnom koncertnom programu. Još na kraju da vam kažem, ovaj naš novosadski jazz festival je omogućio grad Novi Sad. Najveći, da kažem, ključni novac je iz grada Novog Sada i dobili smo podršku od Erste banke. Kao što sam već rekla i spominjala, Italijanski institut za kulturu je pomogao da dođe Roberto Gatto Perfect Trio, Austrijski kulturni forum da dođe Suzana Sabav sa svoja dva saradnika, a Team Green meets Trio Trip, oni su uspeli, pošto se radi o velikom projektu i za neku turneju, da dobiju podršku ambasade Sjedinjenih Američkih Država u Ljubljani. Već sam pomenula kako je projekat New Spark Jazz Orchestra dobio i koju podršku, to smo vam sve i napisali, a drugi prijatelji festivala,
su Srpsko narodno pozorište, Leda Advertising, Novi Sad, SMS Music DO, Centar za socijalni rad, ŠOSO, Muzička škola Josip Slavenski, Brod Cepelin. Imamo i medijske sponzore, među tim sponzorima su i vaše kuće, tu je Radio Televizija Vojvodine, Dnevnik, Mađarsor, TV Panonija, TV Most, Radio 021, List Danas, RTF Fortuna, Radio Beseda, Zona Plus iz Niša, TV Novosadska, NS Hronika, O Radio, Panom TV, Novi Pazar, Radio Jugović, Sikult, Sremske novine, Zrenjaninske novine. Ja bi ovde stavila tri tačke, jer taj spisak se još dopunjava i sve dok naša programska knjižica ne krene u štampu, mi ćemo ovaj spisak dopunjavati. Bez ovih prijatelja festivala neki stvari ne bi mogli da se dogode, a zahvaljujući njima to može. Bez grada Novog Sada ne bismo imali Novosadski jazz festival, ali imamo ga. I to su informacije za prvu najavnu konferenciju povodom Novosadskog jazz festivala. Ovo je jedan tipičan primjer dobrog programa, odnosno dobrog koncepta. Pored onog sadržinskog, odnosno programskog dela koje se tiče konkretno jazz muzike, ima puno ostalih pratećih sadržaja, edukativnih pre svega. Ono što će biti uvek za svaki sledeći projekat bitno, ta inkluzivna dimenzija, pa uključivanje dece sa posebnim potrebama, ali ne treba to ništa fingirati, sve to može da se isfingira, ali zaista treba suštinski i sa nekom strašću i sa željom da se zaista postigne ono što je bitno, a to je da se uradi velika participativnost, onda ako je moguće decentralizacija tih sadržaja, malo iz centra grada, iz nekih ono već naviknutih i ustaljenih mesta, izmestiti sadržaje van grada. I, kažem, ovo je tipično primjer dobro koncipiranog, ali samo da znate jednu informaciju, znači i u finansiranje iz budžeta za programskog, za koje je predviđeno 30 miliona evra u narednih 5 godina, neće ulaziti već postojeći sadržaj. Znači, ovaj jazz festival, niti bilo šta što već postoji, ne može biti finansirano, niti neće biti deo programa Novi Sad 2021. Znači, to je još jedna velika prilika da se različiti novi sadržaj, pa i jazz festivali sa različitim pristupom, sa većom, recimo, naglaskom na tu inkluzivnost, sa većim naglaskom na decentralizaciju, izmeštanje tih sadržaja u male prostore. Novi Sad ima 13 sela okolo. Ima to ljudi koji znaju što je muzika, a nemaju priliku da dođe tu, nemaju priliku čak i mogućnosti, ni finansijski, ne znam kakve. Treba raditi na toj decentralizaciji, izmeštanju na neobičnim mestima, sa neobičnim kombinacijama, učesnicima. U tome će se ogledati sva ta kreativnost i projekti koji budu imali takve sadržaje imaće sigurno prednost u odnosu na one tipične, već ustaljene načine prezentacije, bilo koje oblike kulture, pa i džeza.